Ja sam spavao u Mostaru. Jutro 11 sati se probudili. Sunce u peklo. Da ga sad te sudije poznaju. 60% koliko ga ja poznam. Ili bilo koji drugi čovjek, neovisno krvno srodstvo. Odmah bio oslobođen. I nagrađen. I nagrađen. Nikad garantujem da njegovom krivicom niko ubljen nije. I on mi je poklonio peredni sistem, rekao sam bit će u mom kabinetu. Pa za mene je on vojnik koji je branio srpski narod. Iz razloga što on direktno nije učestvovao ni u jednoj borbi. On je bio komandant koji je naređivao, koji je uglavnom branio srpska sela, bar za one koje ja znam na teritoriji opštine Srebrenica, Bratunac,